Na teritoriji grada Niša trenutno pada sneg u malim količinama, temperatura je iznad nule, nema vetra, bar u najužem gradskom jezgru, kolovoz nije zaleđen, ekipe se spremaju da dežuraju noćas u slučaju većih snežnih padavina i pojave poledice. U samom gradu bacat će se so tokom večeri, ako se očekujemo da će temperature da se snize, a što se tiče prigrada, odnosno na lokalu, noći će da dežuraju dve ekipe, ako se pojavi, da kažemo, veći snežni nanos, da mogu da budu spremne i da odmah deluju.